Sinoć je žurkom sa DJ Zorićem na trgu Kulturno-obrazovnog centra i velikim vatrometom završena 15. po redu manifestacija Šidsko kulturno leto. Direktor Kulturno-obrazovnog centra izjavio je da je ovo još jedno veoma uspešno kulturno leto, a od septembra se pravi projekat za sledeću godinu. Kaže da građane očekuje još mnogo iznenađenja. Sam razlog i za pokretanje kulturnog leta pre 15. godina je bio da dosta učmalu sredinu u našoj opštini malo protresemo i da uvedemo neke nove sadržaje koji ranije nisu bili. Preduslov za to je bio izgradnja ovog trga, pa posle toga izgradnja pozornice, tako da je sada sve mnogo lakše. Gledali smo ove godine da cela manifestacija ima taj neki etno šmek, etno prizvuk, tako da smo i odabirom izvođača i odabirom koncerata gledali da bude sve u tom stilu. Zadovoljni smo posetom, svim danima poseta je bila odlična, tako da mislim da je ovo godišnje kulturno leto ispunilo sva očekivanja. Mislim da je ovo desetak dana sasvim dobra mera za našu opštinu i za budžet koji opština ima, s tim što ne treba zaboraviti da smo imali i dečje kulturno leto 11 dana, tako da faktički za one porodice i za one ljude koji imaju malu decu i tu malo mlađu decu, kulturno leto je trajalo ne 10 dana, već je trajalo 21 dan. 21 dan su ulice bile žive, lepša neka atmosfera u gradu i jednostavno dan posle završetka kulturnog leta može da se izađe, da se prošeta gradom i da se vidi razlika. Evo, zbog te razlike mi svake godine i pravimo kulturno leto, tako da i sledeće godine naši građani mogu da očekuju nešto slično. Iako je Šidskom kulturnom letu prethodilo dečije, mlađa populacija je pratila i ovu manifestaciju. Pa najviše Balkanika. Bilo je ono dosta ljudi i napravili su atmosferu, igrali su i pevali, i ja isto tako. Kulturno leto se već godinama unazad zatvara na dan Preobraženja Gospodnjeg, to jest Šidske slave koje se slavi već decenijama. Ovaj dan je sinonim za provod u Šidu za decu, omladinu, a i starije. Veliki broj diskoteka koje su radile do ranih jutarnjih časova bile su rezervisane za omladinu i stariju populaciju, dok je u drugom delu grada na Ruskom dvoru bio pravi mali raj za mališane. Mnogo ringišpila, šarenih tezgi na kojima su se mogli kupiti slatkiši, igračke pa i kućni ljubimci. U Šid za slavu dođu posetioci iz regiona. Ove godine bilo ih je iz Bosne, Hrvatske, Nemačke i Švajcarske.